Na član 50. amandman je podnela narodni poslanik Nataša Jovanović. Izvolite. Srpska radikalna stranka se protivi ovom predlogu člana, kao i celog zakona, ali ovaj član je zaista neverovatan i bilo je reči o tome i najava da će ovako nešto da se desi i uvede i u javnosti. Veoma negativno prihvaćeno kod građana Srbije, kod privrednika, kod svih onih koji imaju sefove u bankama. Od 1. januara 2015. godine Narodna banka ima uvid tadašnjom izmenom zakona u račune svih građana Srbije. I oni su negirali da ne može da dođe do zloupotrebe tih podataka, međutim u praksi se pokazalo drugačije i podnete su određene prijave, kao i što je i Poverenik za zaštitu podataka o ličnosti navodio u svojim izveštajima. U svim državnim institucijama, pa tako i u Narodnoj banci Srbije, je moguća zloupotreba tih podataka. Ali ovo da vi sefove čiji će registar koje se nalaze u komercijalnim bankama i gde građani drže svoje dragocenosti, svoj novac, privrednici takođe, koji iznajmljuju sefove u bankama, sada dajete na izvolite Narodnoj banci Srbije, to je zaista neverovatno. Ovo je, koliko je znamo, još uvek slobodna zemlja. Svako od nas ima pravo da izabere poslovnu banku u kojoj će da ima tekući devizni račun, preko koje će da prima zaradu i sve druge aktivnosti koje bankarski sektor pruža da obavlja. I kako vi sada možete jednom ovakvom odredbom zakona da kažete tim građanima da oni nisu izabrali to, Narodna banka Srbije će biti kapa nad svima i da ima uvid u i registar da vodi svih sefova po Srbiji. Jednostavno, vi mislite da ćete na taj način da sprečite, to je sve u kontekstu vaše borbe protiv terorizma i pranja novca. Nećete, jer taj put je pogrešan. Taj koji pere novac, koji koristi novac eventualno od terorističkih aktivnosti, oni su ti koji neće nikada u sefovima bilo koje komercijalne banke da drže svoj kapital ili bilo koju dragocenost, već će da ih peru na drugi način kroz prljave poslove i investicije koje vi treba da platite.